Naoštrila se Nenada Macanović Bebica tokom gostovanja emisije Narod pita potkačio nesuđenu taštu Mariju Kulić, ali ni ostatku ove porodice nije ostao dužan, te se osvrnuo na sve nesuglasice koje su pratile njihov odnos. Marija Kulić, bivša učesnica reality programa Zadruga i majka Miljane Kulić, spremna je da se obračuna sa svakim ko udari na nju i njenu porodicu. Uvek oštra, direktna i britkog jezika i ovog puta odgovorila je Bebica na svom stilu, pa mu zapušila usta. Čovek nema adresu stanovanja. Bio je prijavljen adresu moje prve komšinice dok je bio kod nas da bi mogao da izvadi pasoš. Istog dana kada je otišao, žena ga je odjavila da je ne bi slučajno napravio neki problem. Na svoje ime nema ništa za sada, a ako bude imao, kazniće se tako kao svi. Kada će to biti, ko zna. Tužbe idu, naravno za sve zašto ja imam dokaze, a to je ugovor kod advokata kojem je obavezan da vrati pozemljeni novac i snimljene klevete. Zato je pustio M, jer zna da ne može biti novčano kažnjen. Može da jede go, neprestano. Za prepucavanje preko medija nemam vremena, niti šta od toga, mislim, nemam koristi, rekla je Marija za Espresso.